Gospodine Živkoviću, dobar dan. Dobar dan. Namjerno sam vas dočekao ovdje na centru igrališta gdje verujem da ćemo tamo poslije utakmice sa car Konstantinom podići pehar visoko. To je neka moja želja. Pa, meni sve ovo liči na ono odbrojavanje 4, 3, 2, 1, prva liga. Ko će da izbroji to? Daj Bože, ja sam čvrsto uveren da smo mi ti koji ćemo na kraju da otvaramo šampanjac. Tako. A ovo, sve se svodi, sva istina je ovdje na terenu, na zelenom terenu. Ne, ovo je pirotski čilim, kako sam ga ja nazvao. Tako je. Evo, pogledajte kako lepo se izgleda. I ne znam da li neko ima ovakve uslove kao mi. Evo, ajde da počnemo od toga. Vada će ta poruka nekome nešto značiti. Evo, ne znam šta da vam kažem, ja živim u čudnoj zemlji Srbiji, gdje je sve moguće i ništa nije moguće. Evo, ipak bi stvarno da skrene misli i svoje i svojih igrača, mojih igrača, da na fudbalske stvari, ne na neke druge. Uslovi, mi zna i Srbija kakve uslove Pirot posjeduje i opet nam nije to puno značilo. Ako sami nećemo sebi da pomognemo, neće niko da drugi da nam pomogne, ali tako. I to nam je ono neka deviza ove sezone sa mojim igračima, neki vodilja, da tako kažem, da ajde da pomognete djeto sami sebi, pa će onda i neko drugo da vam pomogne, tako. Obraćamo pažnju pre svega na nas same, da što spremnije uđemo u svaku utakmicu, u svaki trening i to za sad donose rezultate. Nadam se da će tako biti do kraja. Sutra ovdje na ovom ćelimu našem pirotskom ćete igrati protiv Timoka. To je ono broj 4. To je 4, da. Ne vidim, stvarno ne vidim, pogotovo kad smo domaćini, jel tako? Ne vidim razloga da za neku preveliku zabrinutost, svakako treba biti oprezan i maksimalno angažovan i koncentrisan ući u tu utakmicu, jer Timok, iako je u donjem delu tabele, ipak ima neki svoj kvalitet i zna da iznenadi na gostovanju. Nama najmanje što je potrebno, to je tako jedno neprijatno iznenađenje, sada kad smo na broju 4. Da. Timok ima sve ono što imamo i mi u onom smislu, i ime i tradiciju i tako dalje, tako da je to i klub i tim za respekt. Jeste, svakako, i ipak se mi oslanjamo na ovu našu sezonu gdje mi sa puno više ambicija odnosno na njih smo ušli u sezonu i tako hoćemo i da završimo. Kada smo ono razgovarali pre neki dan u studiju, vi ste rekli da će vam glavni zadatak biti da psihološki, psihički pripremite fudbalere da budu jaki u sva 4 ova iskušenja. Tako je, to je odraz toga i naše slabe igre onako u odnosu na očekivano od nas u Svilajncu. U prvom poluvremenu. U prvom poluvremenu, da, ograđujem se. U prvom poluvremenu je baš ta malo psihologija, opterećenost mojih igrača koji su, morate priznati, dosta mladi i dosta ih iscrpljuje to u ovoj borbi za vrh tabele. I to je jedan od glavnih razloga što mi u igri u proleću znamo da osciliramo ne previše, ali znaju da nam se desu oscilacije. Jedna je bila prvo problem u Svilajncu. Glavna stvar je to da više tu na taktici, tehnici, na fizičkoj spremi malo toga da se uradi, ali je već kraj prvenstva, ali tako. Ali puno može da se uradi na psihologiji, da rasteretimo u jednu ruku igrače, da relaksirani ulaze, da ne pod prevelikim psihičkim opterećenjima, a s druge strane da se previše ne opuste. Znači tu je glavni target, što se kaže da... Upravo to, imperativ postoji. Radnički ipak mora. Neophodno je da osvoji 12 bodova u ove 4 utakmice. Mi Radnički mora, igrači pre svega, moraju samo da daju svoj maksimum. Ništa više od toga, ništa. Ako se taj maksimum daje u velikom broju utakmica, su oni to ispunjavali, davali svoj maksimum, onda rezultati dolaze. Neće tu da proći bez dobrih rezultata. To je i cilj za sutra i za sve 4 utakmice do kraja prvenstva, dati stvarno sve što je u našoj moći da osvojimo maksimum bodova. Vi ste napravili igru, tako da taj deo na neki način je neka baza i osnova za neki naš optimizam. Sad u pojedinačnim situacijama
treba i verovati da će neko iskočiti pa uraditi više ili ne daj Bože neko uraditi manje. U tom smislu pretpostavljam da i tu gledate da sve to ima neku svoju liniju. Gledamo pre svega da timski nastupamo. Tako je, da timski nastupamo i da pravimo tim i mi smo uspeli da ga napravimo. Samo da li ćemo ga zadržati do kraja, to je pitanje. Da timski dobijem utakmice, jer uvek i sami znate da će pre ekipa dobije nego pojedinac. Zavirio sam u slučionicu, slučionica je puna raspoloženja i dobre atmosfere. Da li je sve u redu što se igrača tiče, da li svi mogu sutra? Ništa ne uspeva kao uspeh, jel tako? Da. I uvek je atmosfera odlična i dobra kad imate dobre rezultate i dobre serije. Što se tiče kadrovskih problema, nemamo prevelikih problema. Imamo Nikolića na štoperu sa parnim kartonima i pravom biranja i Milića koji sigurno puzira ili iskoristio pravo biranje utakmice. Sa Krstić mladi ima laganu povredu, ali bit će on u konkurenciji za sutrašnju utakmicu. Mi sad nekako morate da gledate zbirno sve četiri utakmice da se ne dogodi da neko neprijatno iznenadi u smislu povrede ili žuti kartona pred svaku sledeću. Mada je ona u Jagodini, nekako mi u mislima najvažnije. Ne bi mi da gledamo tako. Normalno niko ne želi da ima povređeni igrača, i pogotovo sa onako nevelikim fondom igrača kod nas u ekipi. Međutim, ako tako razgovaramo s igračima, onda ode to u drugu krajnost. Da. Pa oni hoće da se štede, a nije to dobar put. Uglavnom, gledamo svaku sledeću utakmicu je najvažnija. Odigrati maksimalno požrtvovano, agresivno, pa šta sad Bog da, tako, da dobijemo tu utakmicu, pa o problemima koje nastanu posle utakmice, o tom ćemo rešavati kasnije. Još jedan detalj na kraju koji je neophodan, a to je da se Piroćanci vraćaju. Bilo ih je protiv Temnića sigurno 1500, ako ne i više. Da se i Pirgosi u svojoj organizaciji nekako povećava broj, tako da ta atmosfera me podsjeća na ono vreme prve lige. Vi ste i igrali jedno vreme u tome, pretpostavljam da ima asocijaciju. Ma ima i... I zapad se probudio. Tako je, publika u Pirotu nije sporna nikad. Samo čeka rezultat. Tako je. Mi smo ti igrači i treneri koji tu publiku, po znacima navoda, dovlače na stadion, jel tako? Oni sami po sebi nikad nisu bili sporni. Oni čekaju. Tako, oni čekaju samo da se uvere da se na ovom terenu igra dobar fudbal. I kad to se uvere, onda iz utakmice u utakmicu broj navijača raste u Pirotu. To nikad nije bilo sporno. A ja sam siguran da ako uđemo, a ući ćemo u prvu ligu, da će tu u odnosu na ove brojke što sad pomenuli biti mnogo, mnogo više publike na stadionu. Ja se nadam da ćemo... Ne bi da uvredim nikoga, ja se izvinjam što spekulujem, ne bi da uvredim nikoga, ali ipak nije sve jedno kad sledeće godine dočekamo ovde OFK Beograd, na primjer, i sad da ne uvredim neku ekipu tu iz okoline. Ja se nadam da ćemo tamo na nedelje posle utakmice sa car Konstantinom ovako baš ovde razgovarati i da će biti u prilici da vama, svima nama čestitam prvu ligu. Daj Bože da je tako, ja stvarno ne sumnjam u moje igrače ni jedne sekunde. Neka se sreća. Hvala.